Dan, dragi gledalci, evo nas opet uživo sa Elektronskog fakulteta. Sa nama je profesorka Marija Cerovina, režiser predstave Žene velikani velikana. Profesorka, možete da nam kažete nešto više o toj predstavi i kako ste uopšte došli na ideju da osmislite ceo taj projekat? Predstava je nastala povodom Noći istraživača 2015. Tema Noći istraživača bile su žene u nauci. Mi smo došli na ideju da napravimo predstavu o ženi koja je ostala u senci svog muža, velikana, a i sama je bila velikan. To je Mileva Marić, ona je naša zemljakinja iz Novog Sada i imala je tu nevolju u životu da bude žena najblistavijeg uma na svetu, Alberta Einsteina, a pouzdano se zna, i to je istorijska činjenica, da je Mileva Marić bila bolji matematičar od Einsteina i da mu je ona bila najbolji saradnik u početku i sve njegove ideje je matematički precizno izražavala. Nažalost, ona nije potpisana ni na jednom njegovom radu i ostala je posle u senci zbog porodičnih problema. Morala je da se posveti svom mlađem sinu koji je bio bolestan. Tako da smo hteli da prikažemo tu stranu medalje, da je ona jedan izuzetan um, jedna blistava ličnost koja nije imala sreće da se ostvari kao naučnik. Bila je matematičar, fizičar i istraživač. Objavljeno je par radova sa njenim imenom u početku njenih studija, međutim kasnije je ona potpuno ostala u senci, a zna se da je bila desna ruka Einsteina što se tiče matematičkih formula. Kao paralelu pravili smo priču o Mariji Curie i Pierre Curieu, takođe naučnicima koji su zajedno radeći stvorili dobre, odnosno postigli dobre rezultate i na polju nauke, a i na porodičnom planu. Tako da smo mi napravili te dve priče kao paralelu suprotnosti, da istaknemo do čega dovodi zajednički rad, požrtvovanost, ljubav supružnika, kao u slučaju Marije i Pierre Curie-a, a do čega dovodi ljubav koja je u stvari zasnovana na koristoljublju. To je u slučaju Mileve Marić i Alberta Einsteina. Naša predstava je na festivalu dramskih predstava u Novom Sadu dobila tri glavne nagrade. Staša Nikolić je dobila nagradu za najbolju žensku ulogu. Lazar Kostić, naš bivši đak koji je tada bio u timu, dobio je nagradu za najbolju mušku ulogu i ja sam dobila nagradu za najbolji pedagoški rad. Tako da je taj motiv u stvari bio da mi predstavu proširimo i da se sada bavimo drugom stranom priče, odnosno da sa naučnog plana prebacimo priču na porodični plan. I sa tom predstavom mi 3. aprila idemo u Kragujevac na takmičenje dramskih sekcija srednjih škola. Pomenuli ste neka imena tokom cele ove priče, to su učenici sa kojima ste vi zajedno došli na ideju da smislite ovu predstavu, je li tako? Tako je. To su moji članovi dramske sekcije. Oni su učesnici i u prethodnim predstavama koje sam ja radila i mi zajedno sarađujemo, pomažemo jedni drugima, podstičemo i stvarno smo jedan izuzetan tim. Mislim, oni su kao glumci izuzetan tim. Da, i eto, stvarno do sada smo imali samo dobre rezultate što se tiče tih dramskih festivala. Jel će predstava da bude prikazana i sutra u istom terminu? Da, predstava će biti prikazana, samo kažem, mi prikazujemo baš taj deo predstave koji zaista može da se nazove žene velikani u nauci, ali su i žene velikana naučnika i povodom našeg festivala, jer je tema nauka, a predstava je mnogo obimnija i sadrži i porodičnu priču o Milevi i Einsteinu, ali mi taj deo ne prikazujemo jer tema festivala je nešto drugo, sama nauka. Eto, dragi gledalci, čuli ste ko nije bio u prilici danas da pogleda ovu izuzetnu predstavu, imat ćete sutra priliku, sutra smo takođe na festivalu od 10 ujutru do 19 uveče. Hvala vam profesorka na izdvojenom vremenu, hvala i vama, doviđenja.